Dobroveče svima. Kao što ste čuli, ja se zovem Marija Vasić, ja sam profesorica sociologije, a ovih dana volim da kažem da sam i sociološkinja. Naime, ja ću vam pričati o društvenim nejednakostima. Kada pričamo o društvenim nejednakostima, priča počinje veoma davno i postavljamo pitanje da li uopšte postojalo društvo bez društvenih nejednakosti. Odnosno, od najprimitivnijih društvenih zajednica, ljudi koji su bili prirodno sposobniji i jači od ostalih bili su i društveno nadređeni. Oni koji su i bili najhrabriji, koji su bili najjači, koji su imali najviše sinova, zapravo su bili poglavari i starešine u plemenu. Zapamtite, u društvima u kojima se društvene nejednakosti naslanjaju na prirodne nejednakosti su još uvek nerazvijena i primitivna društva. Posle toga dolazimo do robovlasničkog društva u kome je osnovni princip bio pitanje slobode. Postojali su ljudi i postojali su robovi. Robovi nisu bili ljudi, već su bili oruđe koje govori. A slobodni ljudi su se i dalje razlikovali po svim ostalim društvenim nejednakostima. Zatim dolazimo do Francuske građanske revolucije, čuvene 1789. I Francuzi su se izborili za sve nas, za društvo u kojem živimo danas, a to je građansko društvo. Građansko društvo, odnosno društvo modernog tipa, jeste društvo u kojemu smo svi slobodni i pravno ravnopravni. Tako bi makar trebalo da bude. Međutim, i dalje se gušimo u društvenim nejednakostima. Svi slobodni i ravnopravni ljudi i dalje su duboko društveno podeljeni. Postavljamo pitanje da li su društvene nejednakosti uopšte nužne i da li može bez njih da se živi. Naravno, mnogi će reći i naravno da jesu, pošto nismo svi ni podjednako sposobni, ni podjednako obrazovani, ni podjednako talentovani. Dolazimo do principa koji se zove meritokratija. Meritokratija je podela društvenih bogatstava prema sposobnostima. I zvuči odlično, zar ne? Osim ako ne počnemo od toga da li smo svi imali jednake šanse da razvijamo svoje sposobnosti. Da li je neko mogao da se školuje, a neko je morao da radi? Da li je neko mogao da razvija svoje talente, a neko je morao da zarađuje? Da li je neko imao vremena da se bavi sportom, a neko nije imao? Kako prevazići tako duboko podeljeno društvo i šta je uopšte to socijalna pravda? Socijalna pravda je danas veoma slabo poznat termin. Odnosi se na pojam imanja jednakih šansi. Kako ćemo u jednom društvu u kojem nemamo svi jednake šanse da budemo podeljeni prema mogućnostima i prema sposobnostima? Da li ljudi u kolicima i da li trudnice i stare osobe imaju jednake šanse sa svima nama ostalima da stoje u autobusu i da uđu u svaku instituciju? Naravno da nemaju. Osim ako im ne obezbedimo posebne parkinge, ako im ne obezbedimo posebne ulaze i ako im ne ustajemo u autobusu. Imanje jednakih šansi je jedino moguće ukoliko ćemo onima koji imaju manje mogućnosti dati više prava da bi im izjednačili šanse sa ostalima. Socijalno preduzetništvo je jedan od tih pokušaja da živimo u boljem i pravednijem društvu i večeras ćete o tome slušati. Zahvaljujem se.